Kao vi znate da mi onako negujemo i gajimo lokalnu diplomatiju i da imamo dobre kontakte sa mnogim ambasadama. Naravno da je čast za mene lično i za naš grad da već nekoliko godina za redom budemo pozivani na svečanost povodom Dana nezavisnosti i prijemu u američkoj ambasadi, to je bilo i juče. Sa novim ambasadorom Kajlom Skatom imamo zaista dobre odnose. Uopšte sa američkom ambasadom i predstavnicima američke vojske imamo nekoliko značajnih projekata. Znate da se u Mulierovoj ulici privrša objekat koji finansira američka vojska, koji će biti namenjen institucijama koje se bave osobama sa posebnim potrebama. Za nekoliko dana se takođe najavljuje jedan veliki sastanak sa ljudima iz američke vojske vezano za vanredne situacije. Žele takođe da doniraju neke vozila. Ja ću pozvati ljude iz odeljenja za vanredne situacije, iz spasilačkih službi, iz vatrogasnih službi u Pirotu da zajedno održimo taj sastanak. A juče je bilo zaista ugodno biti u ambasadi, sve visoke zvanice, diplomatija, ljudi iz sveta biznisa i naravno iz vrha političkog života. Imali smo priliku, odnosno ja sam imao priliku da razgovaram sa mnogim od njih i nadam se će te kontakte i takve odnose da ćemo nastaviti da ih negujemo i u budućnosti.